Tango Six je sa ekipom udruženja žena letača, osmočlana ekipa Dama Padobranki. Sad ćemo na početku da se svako od njih predstavi i iz kog aerokluba dolazi. Jelisa Krajčeska, Padobranski klub Fenix Six, iz Beograda. Jelena Mihajlović, Ares. Tijena Radić, aeroklub Novi Sad. Ane Vučić, aeroklub Ares iz Beograda. Marijana Momčilović, aeroklub Novi Sad. Jelena Mirković iz Novog Sada, aeroklub Fenix. Simi Cvetlan, aeroklub Paraćin. I za početak, Jeco, zamolit ću da nam kažeš šta ćemo moći da vidimo sutra, 2. augusta. Sutra ćemo videti pokušaj varanja rekorda koji smo postavili 2007. godine. Bio je četvorka pre, sada je osmorka, znači nas 8 devojaka po unapred zadatom redosledu na zemlji. Treba da se uhvatimo u vazduhu i tu formaciju držimo minimum 5 sekundi. Pitaću najiskusniju, Svetlanu Simić, koliko je teško uraditi ovo što nam je upravo Jeca rekao? Pripreme su odgovarajuće bile u principu, ali nije teško.
nije teško. Trudit ćemo se sutra da napravimo, jer smo sve kombinacije potrošile. Tako da sutra očekujem da napravimo rekord. Formacija, koja je procedura, šta se radi? Šta se radi prilikom izlaska iz helikoptera? Dočaraj nam. Vezana četvorka izlazi iz helikoptera i četiri letača prilaze na svoju poziciju napred u finisne. I tu formaciju morate držati određeno vreme, ali tako, da bi se to važilo? Formacija, kada se sve devojke uhvate, treba da se drži 5 sekundi. I ako je sve u redu, po pravilima, znači da je rekord postavljen. To je to. A rekord još nismo tako postavili, zvanično? Pa nismo, zato što smo dogovorili sutra da ga postavimo. Aha, aha. Znači neće biti lažni, neće ti prevare. Da, mi ne lažemo, mi radimo onako kako kažemo, šalim se, sutra ćemo postaviti rekord, sada smo imali pripreme, imamo i sudiju, tako da vidimo se sutra. Ovo je bilo skakanje iz vojnog helikoptera, ali tako, znači, jel to od početaka ste vežbali iz njega? Da, mi je ovo. Super, baš je udobno. Pa jeste, da, baš smo ono svi srećni. Jeste, sad kaži nam za kraj, Ministarstvo odbrane vam je pomoglo u... Jeste, izišlo nam je u susretu, gdje smo dobili vazduh u kojim smo leteli helikopter V8. Isto tako dobili smo smeštaj ovde u Nišu. Sve u svemu jedan